Čujemo se, Boro, dobro jutro i tebi i gledaocima regionalne televizije Pirot. Kako si najavio, predškolska ustanova Čikajova Zmaj, mi smo ovoga jutra u objektu Lane i razgovarat ćemo sa direktorkom ove ustanove, Milkom Colić. Direktorka, dobro jutro. Dobro jutro. Po svemu sudeći, ovog jutra smo na jednom od najlepših mesta, možemo reći, u gradu. Mališani su, kao što vidimo, u svojim prostorijama sa vaspitačicama. S obzirom da je zima u pitanju i virusne infekcije su u toku, imali osipanja u objektima predškolske ustanove? Pa ima. Januar i februar, to su meseci kada imamo skoro i najmanji broj dece iz više razloga. Tu su novogodišnji praznici, bili božićni praznici, tu je školski raspust koji mi pratimo, mislim na zabavišne grupe i na skraćeni boravak, takav je i februar mesec, s tim što nije tako veliki pad, ali sa druge strane moram da kažem, tu je i ovaj virus koji vlada januar i februar je uvek aktuelan što se toga pitanja tiče. Ono što je važno, svi objekti poštuju istu proceduru prijema, odnosno trijaže dece prilikom dolaska. Pregledi su uvek, tu je medicinska sestra, znači od strane stručnog lica. Šta se dešava ukoliko primeti da neko dete ima virusnu infekciju, da li ga pušta u grupu, kako ide taj povratak kući i slično? Pa imamo 6 vrtića i naravno trijaže u svim vrtićima. Vrtići nam rade od 6 sati ujutru. Sestra je na trijaži, na preventivi i ukoliko primeti, naravno, decu, vraćamo kući. Zovemo roditelje i vratimo dete kući. Naravno, oprez je svakako bitan, grupa je velika u pitanju i kada govorimo već o broju dece, važno je uvek da napomenemo i te liste čekanja, da li one postoje i kako se rešavaju. Lista postoji i postojaće, više puta sam rekla, sve dok je zabrana zapošljavanja, bit će i liste čekanja. Nemamo veliku listu, trenutno preko 60 deteta, to je vrlo malo dece na listi čekanja. Hvala, direktorka. Hvala i vam. Eto, Boro, toliko ovoga jutra iz predškolske ustanove Čikajova Zmaj. Kao što smo čuli, liste čekanja nisu prevelike. Nadamo se da će vremenom biti rešena i ta pitanja oko zapošljavanja kako bi sva deca bila u prilici da pohađaju predškolsku ustanovu.